Dobar dan, sreća rad. Boga mi velika rabota. Alo, alo, Vera. To li sve ceo zidruš? Molim? Ovdje smo ovaj ceo srušili, vidite tu. Aha. Sad rušimo ovaj, pa tu rušimo da bi izbacili šut. A koja firma radi? Niška firma. Niška, bravo. Ja sam novinar. Dobro. Pa hoću da pokažem kako napreduju radovi. Da. Pa svako napreduju. Da, hoću. Dečko, teško je ovo, a? Pa mora da se pati. Vodi računa. Stavi na usta prašina. Ne, meni smeta. A ovi... Ovi stubovi ostaju? A terasa gore? Terasa ide krov. A? Ide krov. Biće na zidživanje? Da, na zidživanje. Bravo. Veliki posao.